Poštovani gledoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za utorak 21. mart. U Dimitrovgradu će 7. aprila biti organizovana olimpijada trećeg doba na kojoj će učestvovati penzioneri iz Pirotskog okruga. Na ovom takmičenju učestvovaće i članovi Udruženja penzionera Kurilo iz Bele Palanke. Pre učešća na olimpijadi u Dimitrovgradu za penzionere će u Bele Palanci biti održano opštinsko takmičenje kako bi bila odabrana najbolja ekipa koja će predstavljati Belu Palanku. Selekcija ekipa održat će se u sportskom centru Banjica 29. marta, kaže Marin Stojedinović, predsednik Udruženja penzionera Kurilo. Baš tako, u trenutku vežbanja kada smo bili tamo na Vrelu, ja sam dobio poziv od predsednika Udruženja penzionera iz Dimitrovgrada, pošto se u Dimitrovgradu održava već deveti put, da ne pogrešim, baš koliko preskočili su par ovih godina zbog korone, opet je to krenulo 7. aprila smo pozvani na učešće na toj međunarodnoj olimpijadi, oni zovu mini olimpijada sporta u Dimitrovgradu, gde dolaze i nekoliko ekipa iz drugih zemalja, prvenstveno gore iz Bugarske, pošto tu su oni kao najbliže, imaju neku saradnju. Apropo toga, mi smo u udruženju odlučili da napravimo jednu opštinsku olimpijadu, odnosno neko opštinsko takmičenje gde ćemo da odaberemo neke najbolje učesnike, pošto naše udruženje je dosta veliko, broj preko 1200 članova, ima dosta zainteresovanih, vidit ćemo konkretno kad bude. Odredili smo datum sa direktorkom hale da to bude 29. mart. Kad ćemo održati to, ja ga zovem opštinsko neko takmičenje, gde ćemo odabrati te ekipe, odnosno jednu ekipu, te članove za tu ekipu sa kojom ćemo predstavljati Belu Palanku 7. aprila u Dimitrovgradu. Koliko je značajno da i naši penzioneri iz Bele Palanke uzmu učešće na ovom takmičenju? Bilo je učešće i ranijih godina, je li tako? Jeste, bilo je učešće i ranijih godina, čak sam i ja učestvovao i par godina gore, jer u propozicijama je dozvoljeno da jedan član ekipe bude ispod 60 godina. Ljudi vole to, prvo što se druže, vide se sa ljudima iz okruženja, sa članovima drugih udruženja penzionera i sad sam tek video da su oni zainteresovani, jer isto sa profesorima, ih tako zovem, nastavnicima ovim iz fizičke kulture koji rade u hali, kada smo imali taj čas, da kažem, sportskog nekog vežbanja, odziv bio dobar, posle toga su, vidim, zainteresovani da nešto to ponovimo, tako da mislim da im je vole, ali opet da napomenem, od toliko članova koji imamo, ima neki koji su dosta aktivni i koji su baš zainteresovani, ovom prilikom bih pozvao sve ostale članove da se uključe, da vide kako to izgleda, pa da nastavimo dalje saradnju sa halom. Međunarodna olimpijada trećeg doba u Dimitrovgradu biće organizovana u pet sportskih disciplina: fudbalu, košarci, pikadu, štafeti u brzom hodanju i šahu, kaže Stojedinović. Postoje pet discipline na toj olimpijadi. Ta olimpijada jeste međunarodna u Dimitrovgradu, ali samo da napomenem, ko tamo plasira se na prva dva mesta, ima učešće, posle održava se u Vrnjačkoj Banji pred kraj leta, gde dolazi iz cele Srbije udruženja penzionera. Discipline su sledeće, to je, kako se zove, šut na go sa nekih 10, ne nekih, nego sa 10 metara, go je onaj baš mali, 2 plus 5 koje se boduju, bacanje lopte na koš sa 1,20 m, znači to je bliže nego slobodno bacanje, brzo hodanje, ekipu čine 4, 2 muškarca i 2 žene na 60 metara, to je štafeta u brzom hodanju, pikado, mislim da je visina 1,75 m, sad tačno da isto je daljina, da ne kažem blizina, je prilagođena, i postoji jedna disciplina koja, ne znam da li to spada u sport, šah.
Znači ima dva člana ekipe u šahu, mogu da budu i muškarci ili žene, mogu da budu i kombinovano. To je peta disciplina za to takmičenje. Suorganizator opštinske olimpijade trećeg doba u Beloj Palanci je sportski centar Banjica koji će pružiti stručnu i logističku podršku. Sportski radnici pripremaće belopalnačke penzionere za učešće na olimpijadi u Dimitrovgradu. Pre svega mi smo zahvalni na tome što nas je udruženje pozvalo, mada smo mi bili, da kažemo, prvi inicijatori toga da krenemo sa vežbanjem. Mi ćemo im pomoći na taj način što ćemo uključiti sve naše radnike, ako je potrebno neki savjet pre svega sa stručne strane, ako im je potrebno neko vežbanje pre toga, neki termin. Također ćemo uključiti radnike koji će dosta pomoći u tome sigurno nekoliko dana pre tog gradskog opštinskog takmičenja, odnosno kvalifikacija, da ih tako nazovemo. Pomoći ćemo im u postavljanju tih poligona, prepreka koje oni budu imali i sve ostalo što je potrebno. Naravno, naša hala, ustanova za sport, uvek radi na tome, higijena je ovde kod nas besprekorna, uslovi su fantastični, ja verujem da u okrugu nema lepše hale od ove naše u Beloj Palanci, iako smo mi vrlo malo mesto, ali je dosta hvaljena i kako je održavana i kogoda je došao od ministra sporta, predsednika države, pa do predsednika lokalne samouprave, svi su bili prezadovoljni našim uslovima i mogućnostima koje mi možemo da pružimo bilo kom udruženju ili kogod se bude javio. Mi smo tu za svaku saradnju, u svakom momentu želimo i prihvatamo i neke novitete i predloge, savete, otvoreni smo za sve. Čuli smo koje su to discipline koje će biti u Dimitrovgradu, hoće li iste te discipline biti i ovde 29. marta? Kako smo pričali sa našim, da kažemo, sa predsednikom udruženja penzionera Kurilo, mislim da će tako biti i ovde. Opet na njima je da oni donesu konačan sud što se toga tiče, tu se ne mešamo, ali za svaku pomoć smo tu, šta god je potrebno. Cilj organizovanja olimpijade trećeg doba je da se starije osobe integrišu u sistem rekreacije i da se uključe u sistem sporta i društveni život. Na ostalima je da podrže organizovanje ovakvih događaja jer odlaskom u penziju ne završava se društveni život i to svi treba da imamo na umu. U Nišu će od 30. marta do 1. aprila biti održan 24. međunarodni sajam turizma. Sajam se održava u hali Čaira, učešće na sajmu će uzeti i turistička organizacija Bele Palanke. Međunarodni sajam turizma u Nišu je mesto koje već dugi niz godina okuplja na jednom mestu sve aktere turističke privrede iz Niša, Srbije, ali i iz celog regiona Balkana. Ideja organizatora je da na jednom mestu okupi i poveže turističku ponudu balkanskih destinacija sa potražnjom od strane evropskih i balkanskih turoperatera i da Niš, tako i tokom Međunarodnog sajma turizma, postane mesto koje će spajati istok i zapad. U okviru Međunarodnog sajma turizma održat će se i konferencija na temu kongresnog turizma, sastanci sa predstavnicima turističkog sektora kao i edukativna studijska poseta. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da će danas početi isplata redovne i privremene novčane naknade za februar mesec. Redovna novčana naknada za nezaposlena lica biće isplaćena danas, dok će privremena novčana naknada za lica koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biti isplaćena u sredu 22. marta. Prema posljednjim informacijama iz Belopalnačkog doma zdravlja, u posljednja 24 časa u COVID ambulanti obavljena su 42 pregleda, testirano je 9 osoba, a virus COVID-19 je potvrđen kod 3 osobe. Epidemijska situacija u Pirotskom okrugu je nesigurna, Bela Palanka se i pored blagog pada broja obolelih u prethodnoj nedelji i dalje nalazi u crvenoj zoni. U opštoj bolnici u Pirotu nema pacijenata koji su zbog COVID-a hospitalizovani. Tri radne nedelje dele đake od prolećnog raspusta koji će ove godine delom obuhvatiti uskršnje praznike. Za učenike iz škola u Vojvodini prolećni raspust počinje u petak 7. aprila i završava se u ponedeljak 17. aprila, dok će osnovci i srednjoškolci iz ostatka Srbije odmarati od ponedeljka 10. aprila do utorka 18. aprila. Potom slede dva neradna dana zbog prvomajskih praznika 1. i 2. maja koji padaju u ponedeljak i utorak. Za učenike
osmog razreda, školska godina se završava 6. juna, dok će ostali osnovci u školu ići do 20. juna. Maturanti gimnazija sa školom završavaju 23. maja, učenici završnih razreda trogodišnjih i četvorogodišnjih srednjih stručnih škola 30. maja, a svi ostali srednjoškolci 20. juna. Sutra promenljivo oblačno uz smenu sunčanih i oblačnih intervala, a kiša se očekuje tokom jutra na jugoistoku Srbije. Vetar slab do umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 3 do 8, a najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. Vremenskom prognozom završavamo i ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji i poverenju.